Iz Sarajeva nam dolazi Tatjana Ivanović, ima 31 godinu, prvi put je na sceni emisije Zvezde Granda, bavi se pevanjem, ovde je Tatjanina najbolja drugarica, kako ona kaže, ko sestra, malte ne, jel tako? Sve rana leči vreme, to je Živkica Miletić, prva pesma, sama birala muziku, jel? Sama. Nije imala neke savjetodavce? Pa ne, samo kolege ove sa kojima radim. Aha, jeste vi prijavili ili ona sama? Nisam ja, ona je sama. Znaš da te vidim, da ti čujem glas, ti odavno ne misliš kao pre na nas. Ne daš da te vidim, da ti čujem glas, ti odavno ne misliš kao pre na nas. Ne leči vreme. Da, ponadala si se i ti da će možda biti nastavka sa ovim antipanikom, ali neverovatno koliko si kratko učestvovala. Da, baš mnogo kratko. Panik je tu, ali tako je kako je. Predstavi nam se. Tatjana Ivanović, Sarajevo, Foča. Sarajevo, Tatjana. Foča. Tatjana. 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 Sali, kako je devojka prošla audiciju? Da li se sećaš? Sećam se. Kako? Pa poslala je jedan videoklip gde je onako bilo korektno. Nije dugačak klip, bio možda jedno 40 sekundi, kao što svi pošalju, tako da... I tamo je bilo bolje? Pa ja sam je samo video, znaš. Pa jesi čuo? Jesam čuo. Poslala je sliku. Ha, dobro. Tatjana, pevaš, baviš se ovim poslom? Peva, kako ne? Čak je poslala iz nekog restorana, ili tako nešto, šta je? Ja imam tremu toliko, ja toliko drtim. Tatjana, ušla si... Tako ti zvuči i vokal. Sve falš si ušla. Znači... Sve falš, totalno krivi tonalitet, sve. Sve sam čula, tako sam bila na probi, ja drtim sva. Da. Onda takmičenje nije za tebe, ako radiš, radi, ali ovo pevanje ovako, ovo je haos. Bolje ide... Mora da znate da je snimak kad pošalju kandidati i ono što predstave ovde, to je... Nebo i zemlja. Ja sam 15 godina radio audiciju i kada dođu takmičari ispred mene, pusti matricu, vidi, može, ne može, znam tačno ko treba, ali kad je ovako online, zbog korone nismo radili ovo, to je jako... Pa onda, okej, ali onda ni da ne komentarišemo, da je uvijek stvarno nije bilo. Da, dobro, može. Tatjana, to je to. Hvala, čao. Čao. Ajde, potrudite se da pokažete, kao što smo već mnogo puta rekli, najbolji deo sebe. Izvolite.